Dečko, dobro došao. Bolje vas našao. Ja sam čuo o tebi da si naše dete, da si bio u Nemačkoj, da si zaboravio srpski ili ne? Naravno, nisam tamo poslao. Ova majica ti nije baš neka, ali da. Treba da je za mene za crvenu belu. Šalim se, ti si Piroćanac po rođenju, aj nešto o sebi ispričaj. Ništa, rođen sam ovde u Pirotu, u srednjoj školi sam otišao u Niš, igrao sam tamo košarku, odande sam otišao u Minhenu, igrao sam prvu juniorsku ligu Nemačke. I eto, sad sam se vratio ovde da polako uđem u tu seniorsku košarku gde ću drugde ako neću u svom rodnom kući. Gradu i tako. Gde su tvoji, gde žive? Ovde su, ovde svi. Tu su? Da, da. U Minhenu si bio u toj akademiji, školi. Da, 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 tako je. Košarkaš uvek želi da napreduje. Naravno. Vidim da si se ovako baš dobro napunio, lepo izgledaš. Šta je poimanje košarke tvoje? Šta želiš u košarci? U košarci želim samo timsku igru, dobre saigrače, dobrog trenera, red, disciplinu i to je to. To je nemačka priča, tako, red, rad, disciplinu. Nećemo kažemo ko je to rekao. Dobro, spreman si ovde, Pirot ima ambicije. Ja bih rekao da si došao u pravom trenutku, da sad smo uvek bili negde gore, a nikako prvi. Da, da. Možda je ovo sad prilika. Nadam se. Iskreno se nadam. Jer znaš kakav je ambijent ovde kad se igra? Da, da, naravno sve. Da. Pati mi ja Pirot dugo godina, tako da. Želim ti povratak, dobar, uspešan povratak kući prvo, a potom naravno i povratak na parket, gde si sanjao da se jednog dana vratiš, a potom put dalje. Koliko imaš godina? 19. 19. Želite da jednog dana igraš u Zvezdi, ne u Partizanu. Hoće, hvala. Šalim se, srećno. Hvala puno.